HD Music televizija u Kraljevu i pošto je Kraljevo kraljevsko, moramo da nađemo na kralja. Dobroveče, Šabane. Hvala, dobroveče, Ivo. Bolje vas našao i veliki pozdrav vašoj televiziji. Eto, hvala. Ja kada sam video na plakatu, piše na plakatu Kraljevski koncert, znao sam da ćete vi biti ovde. Pa eto, nekako je to nezaobilazno. Kraljevo, pa ta moja titula koju nosim, zahvaljujući svojim kolegama, koleginicima i ljudima iz muzike, opet rekao hvala im na takvoj jednoj lepoj tituli, pa ali kad je Kraljevo u pitanju, eto pa moram valjda i ja da budem tu. Mada znate koja mi je asocijacija išla? Kraljevo, Krčedin. Ima simbolike, vidiš, to me podsjeća na ono što ću već nekih narednih dana, Boga mi, zapucati tamo, pa sve do decembra. Što se u principu najviše i radujem tome, jer ja sam čovek dunavski i čovek koji voli pecanje i normalno Dunav i druženje na Dunavu, što me oplemenjuje i što mi daje snage za buduće putešestvije raznorazne po raznim meridijanima i raznim svetskim metropolama. Da, evo, skoro nam je u gostima bio Rade Petrović i baš smo pominjali vaše zajedničko pecanje, neke pecaroške priče. Uvijek je interesantno, je li tako, kraj Dunava? Je li se isključi mobilni telefon onda? Boga mi, ponekad. Zato što moramo budemo ipak u kontaktu s ljudima koje znamo, a svi imamo i familije, tako da moramo u svakom trenutku da vidimo, za ne daj Bože, da se nešto ne desi. Međutim, dosta nas smeta telefon. Mi ga baš ne ljubimo tamo, ali mora se, reda radi, zbog familije, zbog drugara koji insistiraju da dođu, da se druže s nama. Tako da, eto, i to je jedan razlog telefonima koji moraju da budu uključeni. Problem je samo da zvonjava telefona ne otvara ribu, to je problem. Neće. Mi ono stavimo na ono... Vibracije. Na najmanje ono, tako da ne smeta to ribi. Da, moramo da pomenemo ova dva fenomenalna koncerta. Moj komentar je bio da je Šaban pravio, ne pauzu, ali jednostavno nije bilo koncerta dugo godina i onda odjednom dva koncerta pre dve godine, ali tako, i sad ponovo dva koncerta, toliko publike, toliko energije, toliko mladih ljudi, kakvi su eto utisci sad kad je prošlo ova dva dana? A utisci su fenomenalni. Toliko je to energije, toliko je to naboja onog lepog, muzičkog u tvoj dvorani gde smo svi, ma svi od najmanjeg do najvećeg i od najmlađeg do najstarijeg pevali sve te pesme. Tako da su mi svakako davali podstreka da sebe dam maksimalno. A s obzirom da ja to nisam radio mnogo godina unazad, bio sam prinuđen od strane svih onih mojih poklonika da ja to moram da uradim, što je apsurd bio što nisam to ranije radio, ali to su oni zaslužili, odnosno zaslužuju da i u buduće to radim, jer mnogi su uskraćeni, još uvek su mnogi uskraćeni. Prvi put 2011. godine je mnogo njih bilo uskraćeno što nisu mogli da budu prisutni, jer brzo je rasprodato, kao i ovaj put. Isto tako je to brzo, pogotovo onaj prvi dan je nestao, čim se pojavila jedna plakata, jedna reklama u Beogradu, gotovo je. Odmah mi je rekao Bane Obradović, kaže, Šabane, mi moramo i drugi dan da radimo, kaže. Ovo je zvao posle dva sata, ajmo treći. Jeste, planulo je, ali ne bih ja mogao da izdržim. Boga mi je vrlo, vrlo teško, jer ja sam čovjek koji ne znam da foliram. Ja znam onako kako je Bog rekao i kako me narod navikao da sebe dam maksimalno, ali Boga mi teško je izdržati dva dana. Da, eto, svaka čast i danas će biti ovde veselo u Kraljevu na poziv Dragane Mirković, koliko sam razumeo, ona je domaćin u Kraljevu, nismo u Požarevcu, ali nema veze. Pa dobro, ona me zamolila, mi smo dobri prijatelji, ovako baš fino sarađujemo, ono, kolega, koleginica, pa još i ta njena televizija koja je ovako veoma svesrdna, mogu tako za sigurno da kažem. Kad god sam ja u pitanju, vrlo često me zove. E sad, verujem da i ja i zaslužujem da me zove toliko puta, ali smo dobri, mnogo godina smo dobri, tako da čini mi se kad god me pozove, ja nemam neku vadilicu da kažem, znaš šta, Dragana, ja sam znao ona da sam ja imao dva ova koncerta, ali eto.
zbog nje i zbog njene televizije i uopšte zbog naše kolegijalnosti, ja vrlo rado izađem u susret. I ne samo da je ona u pitanju, mnoge televizije s kojima sam ja dobar, ja sam tu, čini mi se, tanak, mali, i ne mogu da kažem ne. Da, tako je. Na samom kraju, planovi, naravno, neka putovanja, osim Krčedina, koji je siguran, znam da dosta se radi, evo, pitanje, odakle toliko energije? Često znam da Šaban bi poželeo da isključi telefone, da ode u Krčedin i da peca, ali mora se. Ima nekoliko ljudi koji rade za mene, i ja s njima, i oni sa mnom, to su ljudi, takozvani menadžeri, tako da oni to pogađaju. Ja čak i ne znam gde treba da putujem puno puta. Samo mi se javi, treba da pođeš tad i tad i normalno odradiš tamo i tamo. Evo sad sam čuo sinoć da trebam da budem u Bosni sutra ili preko sutra, ne znam. E, kako ću ja to sve... Stvari u gepeku već. Ja ne znam, ba, verovatno je to sve spremno, ali ću zamoliti sve te moje prijatelje i kolege, menadžere, pa čak i suprugu koja je vrlo angažovana što se tih mojih nastupa tiče, da malo razrede, da malo dođem sebi napokon. A ja ih, eto, putem vaše televizije, tu i tamo malo molim da me malo poštede, jer Boga mi teško izdržati. Nisam ja 20-30 godišnjak da mogu sve to da izdržim. Ali eto, nekako se uvek nađe neke rezervne energije gde ja moram da izdržim to i da se predstavim u najboljem svetlu kako umem i kako znam. Da, eto, pomenuli ste suprugu, znači bez Gordane, Goce, ta ipak podrška familije je veoma bitna. I ćerke su tu i Goca, zato je možda Šaban i toliko traje. Pa jesu, velika su mi podrška, oni su ushićeni, oni su bili totalno u jednom transu oba ova dana dok sam ja pevao, i velika podrška, oni me stalno bodre, pa tata, pa ti, ma kakvi, pa ovo je strašno, pa ovo je nevjerojatno, tako da mi daju dosta podstreka, i ona i sve te moje kolege koji su prisutni na koncertima, i normalno ti ljudi zaduženi za sve ono ostalo sem pevanja, normalno, tako da eto, dobro dođe, dobro u svakom slučaju. Na samom kraju čuli smo na koncertu novu pesmu, Bane Vasić je radio, Žal pesma, fenomenalna pesma. Da li to znači da će uskoro neki album izaći ili ćemo single po single izdavati? Pa u fazi sam ja već snimanja nekoliko pesama. Ima ovaj momak Aca Sofronijević, već ovaj, sam mu ja dao neke svoje dve kompozicije i jednu takođe, još Banetu Vasiću, tako da ima već nekih 5-6 pesama. E sad je stvar tih kolega kompozitora koji se prijave, ako imaju normalno adekvatnu pesmu, što ću ja u svakom slučaju vrlo rado prihvatiti. Ako ne budu imali neki zent, neki strah od mene, što nemaju razloga, kogod ima lepu pesmu može slobodno da ponudi. E sad je na meni da li se to meni dopada, da li se ne dopada, da li je to ono pravo što mene interesuje u tom trenutku, pa Bože zdravlje, ali uglavnom blizu sam finaliziranja novog CD-a nakon 5-6 godina. Znači, uživaćemo u novim pesmama uskoro, Šaban Šaulić. Hvala vam puno. Hvala vam.